Proces povratka je, nažalost, bojim se u svoj nekoj završnoj fazi. Postoje dosta ljudi, dosta činilaca, dosta različitih bitnih faktora koji se trude da taj proces još uvek postoji. Od različitih agencija, čak i državnih organa, evropske delegacije u Beogradu, svi se trude da taj proces ne zamre. Nažalost, mislimo da je taj projekat skoro blizu nekog svog kraja. Veoma mali broj ljudi se vraća. Mi se trudimo. Znači, organizacije civilnog društva koje učestvuju u projektima povratka i dalje se trude da taj projekat ostane živ. Ali, po svemu sudeći, nije lako, sve manje ljudi ta neka stvar interesuje, sve manje ljudi ta stvar iole privlači i sve više njih vide održivi ostanak ovde, integraciju, a sve manje reintegraciju tamo odakle su došli. Mislim da u svetu ne postoji slučaj da je raseljenička kriza ovoliko produžena i što je najgore, ona će se ostati na tom status quo i mislim da se neće 99% tih ljudi vratiti jer su iz različitih razloga se integrisali, otišli u druge države, u inostranstvo, mlade više ništa i ne privlači da se tamo vrate, tako da, nažalost, osim nekih organizacija i nekih donatora, retko se ko trudi da ovaj proces se nastavi.